Sad govorimo o Vladanu Vasiću, našem sugrađaninu. I iz tih razloga ja sam pripremio jedno iznenađenje, čovjek koji vas dobro zna i koji će sedeti ovde pored vas i dok vi odgovarate, on će u nekim situacijama komentarisati to, a ponekada nešto i reći da tako je, nije tako, ili dodati nešto jer ne možete sve. Martin će otvoriti vrata da vaš prijatelj, ajde da vidimo, baš sa kojim se često zajedno... Retko ko me baš mnogo dobro zna, da vidimo ko je to. Dobro zna, da vidimo ko je to. Kum, kum. Da li ovo ima sve? Ko će koga, ko ne kum kuma? Kume. Kume, izvolite, uzmite fotelju i budite desna ruka vlada na vas. Malo bliže, kao sam bilo obri. Pa dobro, da vam kažem, stvarno ste mi iznenadili. Znači, nisam očekivao kuma. Kume, još malo levo zbog kamera. Ako neko ne zna što smo kumovi, onda treba da zna da sam ja venčao Krasića, da se znamo dosta dugo i da je, onako, skapirali smo se i u njegovom druženju ili prisustvu se ja osjećam relaksirano i pričamo o svemu. Dobro ste sagovornike, dobro. On i ja smo razgovarali, ja sam razmišljao, razgovarali smo danas, tako da neke stvari vas je ogovarao, neke hvalio i tako dalje, ali sve u svemu je pouzdan kada ste vi u pitanju. Kum nije dugme. Tako je, tako je. E sad, idemo do Poljske Ružane, počet ćemo tako. Ajde. Vi ste rođeni 1971. godine, koliko godina ste bili baš Ružanac? Ja sam rođen u Pirotu. Dobro, ovde, ali ste Ružanac. Pa nisam, ja sam, moji su napravili kuću 63. i 64. godine u naselju Tanasko Rajić, a 67. su se preselili, dakle, moj stariji brat je malo živio u Poljskoj Ružani, a ja sam živeo od rođenja u Pirotu, ali je Ružana i u mladosti, i u detinjstvu, i sada kako dolazimo u zrele godine, neizostavno u mom životu. Krasić, da li je odgovor tačan potpuno? Apsolutno, pa ne, njega tamo stalno možete da nađete, znači kad drugo nešto zatreba, tamo je sigurno. Je li Ružana u srcu ili je Pirot u srcu? Njemu je sve u srcu, što se tiče Ružane, teško je to odvojiti. Ja, samo jedna anegdota tim povodom, dakle, ja kao mlad, ja sam provodio vreme u Poljskoj Ružani, a onda veliki deo nekog života, naročito u vreme studiranja i u prvim godinama rada, nisam. I sećam se, dok je moj pokojni deda bio živ, dolazim ja u centar sela, on je uvijek voleo da sedi tamo sa ljudima, pričao je uvijek u politici, moj deda je inače vrlo... A vi ste na dedu? Pa da, on je meni... Krasić je na dedu? On je meni pričao o Ljubi Davidoviću, o Nikoli Pašiću, on je bio inače demokrata, o predsedniku vlade Stojadinoviću i tako dalje, ali samo jedan detalj što sam htio da vam kažem, dolazim ja, kažem, zdravo deda, a ovi pitaju, koji je ovija beše? Hoću da kažem da nisu ni znali mnogi da moj otac ima dva sina, znali su starijeg brata, on je tamo igrao i futbol, ali sada već je druga situacija. I još jedno sam htio da kažem, u jednom periodu možda i nisam voleo da idem u Poljsku Ružanu, nismo imali neke uslove, pošto sad moja deca možda nisu volela, ali sada izuzetno volim jer tamo se osjećam u jednom lepom ambijentu, Nišava je blizu i sad vidim da i moji momci, pre svega Darko i Vuk, kreću da idu za vikend u Poljsku Ružanu sa svojim drugarima. Kad ste išli tamo kao mali, jeste imali neke drugare koje sada kada sretnete ima te priče? Drugačije je bilo, dakle, Poljska Ružana tokom leta je bila puna ljudi iz raznih gradova. Dolazili su iz Beograda, Niša, iz Vojvodine, tako da smo se mi tamo družili na Nišavi, pecali rive, igrali fudbal, više sa ljudima van Pirota nego sa Piroćancima. Naravno, bilo i Piroćanaca, naravno, sretnemo se i obnovimo neke uspomene, ali to su sad već porodični ljudi, da kažem. Ima tu jedan interesantan detalj, skoro nekad. Samo glasnije Krasić. Skoro nekad u toku leta, koliko on to voli. Dolazim, ja ne znam s kim sam dolazio, nekim povodom i njega zateknem između košnica, sedi i čita. To sam prvi put u životu vidio da neko je seo između košnice koje tamo ima i čita, i polugo, jer tu valjda nalazi sebe negde. To dokazuje koliko on to tamo voli da bude, koliko je to... Ali ja znam još nešto što će ti da potvrdiš. Da je on, kad ode u Poljsku Ružanu, nikada nije sam, uvek se skupi društvo
uvek ja sam i otišao kod... Zato je u pčelinje. Između pčela. Zato u pčelinje. Kad vide... Da mu niko da su priđe. Da niko da priđe, da. Kad vide da je parkirano moje auto, uvek neko dođe. Kako su otac i majka vas vaspitavali kada je u pitanju poljska rožana? Jesu pokušavali da drže tu ljubav prema selu? Pa gledajte, moj pokojni otac je 365 dana u godini. Da li je sneg ili led, da li je kiša ili je bio na nekom putu u Beogradu, bio u poljskoj žabi. To dovoljno govori. Znači, on je nadoknadio ono što vi niste. Poslednji put sam ga video živog u poljskoj žabi. Cijasko, mi se znamo, ja sam bio mali, ali ga znam kao izuzetnog fudbalera, dobro tehničar i tako dalje. Ja sam imao prvih par godina posle njegove smrti problem da kad dođem na placu u poljskoj žabi da očekujem da se on negde pojavi. Tako je. On je bio fudbaler. Kako niste povukli na njega? Povukli ste na njega da volite fudbal, jeste pokušali malo da igrate? Pa jesam. Znači, povukao je stariji brat i povukao je unuk. A ja sam malo trenirao i kad sam vidio da me mnogo forsiraju zbog njega, ja sam prestao. Znači, je pokrenut basketu. Basket, a igrate malo u dvorištu tamo, mali futbal ili je više za basket? Ja, redko, ima više basket, da, basket. Više basket. Pa dobro, možda zbog visine. Pa tu je jači, tu pobeđuje. Igramo ono što pobeđujemo. Znači, basket, ponekad šak. Osnovno i srednju školu ste završili ovde. Šta ste od predmeta voleli? Koga od profesora, nastavnika pamtite? Ljubav prema matematici je razvio pokojni učitelj Siniša Nikolić, koji je dugo godina radio i u Krupcu i u Poljskoj Ražani, koji je odličan učitelj, bio proglašavan za najboljeg učitelja u bivšoj SFRJ, pa onda nastavnik Ignjatije Ćirić i u srednjoj školi Petar Rančić. Znači, oni su razvili i usavršili moju ljubav prema matematici. Naravno, svi, kao i kad pitate fudbalera, svi treneri su dali neki svoj doprinos, tako i svi nastavnici i profesori jesu. Ali definitivno moja neka ljubav u školi je bila matematika. Kad ste bili srednjoškolac, šta ste maštali, šta da budete? Jeste se otvarali krasi, jeste pričali malo o tome? Mi se znamo od malo kasnijih perioda. Aha, a nije, da, nije ti pričao? Školsku, pa pričali kad sam bio srednjoškolac, voleo sam da budem to i to. Da. Jeste mislili da će jednog dana biti ovo što ste sad? Jel ne, nisam, ali se sećam da sam u šali ili u zbilji, ne znam, to mogu da potvrde drugi. Negde je 2001. drugi je rekao da ću postati vodeći političar u opštini i u gradu, a ljudi su se smejali. Čak mislim da, da, to je već vreme kad smo, čak mislim da ima i onaj prvi njegov uvodni spot za prvu kampanju i da u tom spotu iz te kampanje, prve kampanje gde je direktno lično da, bilo na dve, da ima biću... Krasić je šrno sigurno. Kada ste mi u pitanju, znao je koga uzima za kuma? Nije to bio razlog. Da, šalim se naravno. Da, nije to daleko. Ne, ali prvo mlad, drugo... Pa da dopunjuje se to negdje, njegova mladost, moje iskustvo. Ima tu sve neki... Se slušali njegove savete? Evo sport u kome me jednom pobedio, tenis. Ali jednom. A u šaku? Ma, ok. Pa redko igram. U tenisu ili stvarno tenisu? U tenisu. A imali smo jednu fazu igranja tenisa velikog na svakih dva dana. Kras je bio brz igrao desno krilo. Zali se, ja sam jednom njega pobedio, on me redovno tukao u tenisu i onda smo batalili tada igrao. Rekao sam dosta. Kras, ja znam da je Vladan jedno vreme bio zagrižen kao navijač Radničkog, sad ćemo još malo da vršimo, kao navijač Radničkog, čak je bio tu blizu. I Zvezde, pa ja sam. Sad ću odkam iz Zvezde, kao navijač Radničkog. I navijao je za Zvezdu, naravno. Međutim, sad kad razmenjujemo informacije, on više ne reaguje na takav način kao Zvezdaš, kao recimo ja ili ne znam kako. Pa vidiš, vreme čini svoje da se razmišlja gde se vidi šta se dešava, šta je problematika, ozbiljnije problematika u sportu. I to malo ljude distancira od nekakvih problema koji se... Više je on vezan za crkvu i za veru. To je drugo, ja vam pitam o tome. Ste više navijali za Radnički ili za Zvezdu? Za Zvezdu. Kao student ja sam pratio Zvezdu na putu do Barija i svaku utakmicu sam gledao. Bili ste tamo? Žao mi je što nisam bio u Bariju jer sam tad imao ispit iz osnove elektrotehnike koji je tad bio uslovni ispit za upisivanje druge godine. I imao sam jednog vrlo strogog profesora Aleksandra Vorbučića i ostao sam tad u
na ispitu, a sad bi otišao u Bayern. Jer sam gledao i Bayern, i Dinamo Dresden, i prethodne utakmice. Tako da igra, to sam i ja to propratio, sam kao student. Krasa Partizanovac ili to? Zvezda Zašto. Aha. Ne smemo da pričamo protiv Partizana, ali, ali smo Zvezdaši. A Radnički? Radnički sam u raznim fazama gledao. Sad u... Jeste bili onaj zabrženi navijač? Pa poslednjih nekoliko godina sam... Ne, ne mislim sad, kad ste bili mlađi. Kad sam bio mlađi, ne. Znam kad me Ćale vodio da gledam neke njegove slike, koje vjerojatno više ne postoje po slučajnicama. I kad sam posle gledao ove moje drugare, Lokija i Cincu i Rade Manića, pa smo onda krenuli na faks da gledamo Radnički i Niš i Zvezdu, pa posle smo se vratili ponovo da gledamo Radnički Pirot. Krasić, zašto ima vremena Vlada Vasić? Za filmove, za pozorišne predstave, za utakmice, za knjige? Za... Najviše za dobru knjigu. Najviše za dobru knjigu. Imam posebno pitanje za to. Najviše za dobru knjigu i to onako sam živio. Gleda filmove? Od njega sam naučio da leti umjesto na odmoru čitam knjigu, umjesto da se izležavam da sam na plaži. Šta čitate trenutno? Pa evo, trenutno sam završio jednu knjigu Umberta Eka, Nulti broj. Evo, preporučujem vama iz oblasti novinarstva. Čuvajte. To je posljednja knjiga koju je napisao Umberto Eko, jeste moja, kupio sam je na sajmu knjiga, a pre nje sam pročitao peti nastavak trilogije Millennium, to je švedski pisac koji je napisao čuvenu trilogiju Millennium. Umro je pre da je postao slavan, a knjige su mu postale bestselleri i onda je njegov kolega iz Švedske napisao dva nastavka, tako da sam ja došao do ta dva nastavka i pročitao u nju. Jedan je Što nas ne ubije, pa tri tačke, a druga, odnosno peta ili drugi nastavak trilogije je Oko za oko. Što se filma tiče na televiziji, pretpostavljam da... Ja godinama unazad gledam na televiziji informativni program i sport. Volim da gledam premijer Lige. Englezi, da. Vi često mene pitate, ranije su bili Italijani pa Španci, sad mislim da se u Engleskoj igra najbolji futbol i gledam Englezi. Zvezdu gledate, ali nemate arenu, tako da... Zvezdu, nažalost, ne gledam više ni na TV-u. Ne želite? Pa ja i ne znam više fudbalere Zvezde, mislim da je nivo kvalitet fudbala u Srbiji strašno opao i ne želim da se merim. Znači gledam Radnički i Premier Ligu. Krasić, fakultetska ljubav je na neki način uspešno završena. Mislite na jun? Pa da. Nemam na kojeg drugog da mislim. Jeste, to je divan skalan brak u kome stvarno, samo mogu najpokvalnije da izlazim, ne dopunjuju jedan drugo. Kako je to bačenje? Zna da kuva, da prži jaja? Ume, kad hoće, ume. Samo kad hoće? Ima odličnu peglanu. Ima odličnu peglanu. I dobro vino. I dobro, ekstra vino, da. A se meša i oni malo u posao? Pa nisam nešto primetio da se pijem. Samo leti. Povremeno leti kad sam tam držan. Zna šta ima za domaće zadatak Vuk i Anja? Ali to redovno prati. Kontroliš. Matematika. Matematika. Moje zaduženje je matematika. Jesu jedan i drugi, jedno i drugo povukli na tatu kada je matematika u pitanju. Ja mislim da njihov nivo obrazovanja i njihov nivo interesovanja je različito od moga. Čitao sam skoro jednu studiju o uticaju novih tehnologija na mlade, koja je poražavajuća. Ja sam to skinuo, stavit ću na portal. Ako deca padaju u depresiju zato što nemaju dovoljan broj lajkova u nekoj fotografiji koju su izbacili na Facebooku, o tome treba da vodimo računa i mi kao društvo, ali i mi kao roditelji. Ali jednostavno mislim da su deca opsednuta telefonima i da ne znam kako ćemo se sa tim izboriti. Krasić je strog vladan kao otac. Pa ne mogu da kažem ni da je blag. Znači, negde u to nekoj umerena strogoća. Znači, zna se ipak. Ako decu pitaš, strog sam i previše. Da, ali realno gledajući, znači, to je neka umerena strogoća. Znači, ima neki nivo. Jel se interesujete za ocene? Interesujem se za ocene. Jel idete po škole ili vam je neprijatno? Pa jedino idem na roditeljski kad Ivana ne može, a i upravo iz tog razloga nikada nisam pitao profesora i nastavnika za ocenu mog deteta. Znači nikada. Da ne bi shvatili pogrešno i da deca ne bi imali opterećenja. Dovoljno im je to što u jednom malom gradu odrastaju pod tom nekom
senkom mojom i pod opterećenjem da su moja deca. Ja kad sam postao predsednik, Darko je išao u vrtić, a Vuk je imao samo 2 godine. A Anja se rodila u vreme dok sam bio predsednik, tako da ne mogu da zamislim, a pokušavam nekad pod kakvim opterećenjem moje žive. Još jedan razlog zbog čega sam mladog gospodina Dragana Krasića pozvao, to je da ste se okumili na osnovama jednog osjećanja koje je najiskrenije. To je crkva, to je hrišćanstvo. Pa, vidite, ja smo posetili ogroman broj crkava i manastira u Srbiji, ogroman broj. Imali smo običaj da uzmemo kola i vikend, neki provedemo u nekom delu Srbije. Nekoliko manastira. To uglavnom manastirima koji su manje dostupni javnosti, koji su manje eksponirani, a opet imaju jak veliki značaj. Je li bio Krasić u onom timu kad vas je kiša ubijala, kad ste se perli? Ne, na vrhu Hilandara. Nije, ali zna svaki detalj te priče. A kao da sam bio, da. Istabanali smo dobar deo Srbije, dobar deo Pirota smo istabanali. Ako neko zna Pirot, u prste zna Krasić, pošto je između ostalog i geodeta. Takav je posao. Odlično se snalazi u prostoru. Evo, šta da kažem, nešto zanimljivo. Naprimer, moj deda imao je neko branište, znači neku šumu iznad Krupca, koji ja nikad nisam bio, a samo smo slušali od dede o tome, i on je sa kartom, sa ovim telefonom, sa GPS-om, našli smo ga iz prve, što se kaže. Naći drvo u šumi. Još jedan takav događaj sam imao sa pokojnim Barijem, ja i on i Dragan Kostić, tad je bio i moj Darko mali. Našli smo krstato drvo u šumu. Znači, krstato drvo, ono veliki hrast lužnjaka po zaštitu države iznad manastira Poganova, odnosno Sveti Jovan Bogoslov. Naći drvo u šumi je podvig, a našo ga je Bari. Imam 3 pitanja za Krasića, a vi sad ocenujete što će da kaže. Ajde. Učestvujete u tehnologiji izrade čuvenog vina 3 praseta? A ne. Ne, to je ipak tehnologija koju oni... Ne, pa možete, prinosite ga. Oko ispijenja da. Ne učestvujem ni ja nešto. Ja sam zadužen, da. Ja sam zadužen za propagandu. A to, za marketing. Evo onda to uspeva. Ja sam tu dobro ocenio. Kad su na stolu 3 praseta, šta Vladan voli? Dobro šalo, dobro društvo. Javnječe, praseće, kuvano ili roštilj? Ništa nije zdravo. Od svega pomalo. Negde prase, 4. prase. Lepo je ovo rekao, dobro društvo i dobro šalo. Stvarno je to uvek potrebno i uvek ide to dobro društvo i dobro šalo, imamo neke svoje. E, dobro, ako je recimo neka muzika okola i kad mu je do pesme, koju pesmu prvo naručuje? A, pa imaš on, ima 2-3 pesme koje naručuje stano. Ne, možda je on neko. Ne, ne. A to je bilo nekad. Ne, ima. Tinu Turner, oni ne znaju da sviraju. Nešto, to zavisi od raspoloženja, od atmosfera, od trenutka. Dobro. Mislim da beše Bele Rade, tako. Jesen u mom sokaku je neizostavno. Jesen u mom sokaku, Bele Rade. Beograđanka. Oho. To su neke te... Pa to ne, već muzika zna to. Već su napamet uči. Kad imate vikend, ne idete u Poljsku Ružanu, evo završavamo. Koji deo za minut? Gde volite da odete, onako kao društvo, u slobodno vreme? U koji deo Pirota? Stara Planina, Kotlina, a nije Poljska Ružana? Opet ne može da se precizno kaže. Volimo da odemo, volimo i Uznišavu, više puta i Uznišavu da prošetamo. Volimo da odemo i u Staru Planinu, gde god. Znači, što... Neki vodopad, planina, kej... A volimo da sedimo i na terasi kafića. Najviše na terasi kafića, da. To je jedno od mojih posljednjih pitanja. U nekoj hijerarhiji kafić, bazen, stadion, da šeta Anju, kako je to odnos? To je sve zajedno. Ne može da se... Ja ga izuzetno poštujem posebno zbog toga što stiže sve to do mene. Znači, što mu je sve važno. Da, stigne subotom i nedeljom. I Anja, ako treba, Anja je s nama i banjamo i znači svi su... Subota je nešto prvo plivanje, posle kafa sa prijateljima. Nedelja je prvo crkva, pa kafa, pa plivanje i radnički. A posle kafa s plivanje nedelja? Pa da. I koliko vremena? Pa ne mnogo, ali kako? 25 minuta. U bazenu plus malo...
Dobro, Krasiću, u tri rečenice, ko je Vladan Vasić, privatno? Aha. Ko je Vladan Vasić? Vladan Vasić je pre svega moj kum. Drago, lepo je ga imati za prijatelja, ništa više tako. Iskreno? Najiskrenije. Znači, pouzdan. To što je on predsednik opštine, to je njegov posao, to je njegov... Kako se ono kaže, u 12 noći, ako zovem, to je to. Apsolutno, znači nikada mi nismo imali... I 31. uvoče. Nikada smo imali dileme da raspravljamo o politici, znači naše sfere interesovanja su sasvim neke druge stvari. Završavam, gde ćete za novu godinu, hoćete zajedno ili vi ste obično kući? Ja godinama nazad čekam kući, mada mislim da i Anja već željna nekog dočeka sa strane, ali i ove godine ćemo kući. Dobro, Krasiću vi? Kući, da. A hoćete na trg malo? Obavezno izađemo i vidimo se na trgu, obavezno malo. Grejano. Dobro. Svojim gradonačelniče, hvala vam za oba presinga. Nadam se da vam je bilo prijatno. Hvala vama na ovako lepom i neobičnom intervjuu. Nadam se da je Krasić pravi. Dobro ste ga našli. Ja tako. Imao sam još jednu dilemu, ali to je odmah otpalo u startu. Neću vam kažem o čemu se radi. Ovo je jedan kup. Mnogo vam hvala, želim vam svako dobro. Želim da 2018. da rastemo svake godine i ja iskreno kažem, kao Piroćanac, volim da imam dobar predsednik. Prema tome, hvala vam što imam dobar predsednik. Hvala i vama i želim da iskoristim priliku da svim Piroćancima čestitam novu godinu, neka ih prati zdravlje u 2018. godini i neka svako od njih ostvari neki svoj pojedinačni cilj i bit će svima dobro. Neka imamo dobre emocije i mislim da će Pirot napredovati onako kako želimo. Hvala lepo, neka vam je sreća Nova godina, Božić i ona pravoslavna. Hvala. Sve najbolje.